za tišinu. Da se one udvaraju iz ljubavi, okej. To je okej. Nastavljamo dalje sa emisijom. Nemam novo saopštenje za vas. Melina Gvera, Srpski telegraf i portal Republika RS. Jej! Jej! Dobroveče za drugari. Dobra ti sreća! Kako si, Mićo? Ja nikad, ja sam uvijek dobro, ja sam ošao uvijek odlično. E, drago mi je. Kad vidi vas novinare sa vašim pitanjima, ovdje je sve mnogo dobro tada. Vidi, svi pokaži pravo lice. Drago mi je, Mićo, što je tako. Samo ostro i žestoko. E, u tom ćemo duhu i da nastavimo onda. Ovako, pozvala bih Marka Osmakčića i Viktoriju Mitrović. Svi znaju sve. Potom. Ko ide, ja idem. Dobro večer. Dobro večer. Marko, Viki, cijela nacija je sinoć gledala kako ste plakali. Kako ste tešili jedno drugo. Marko, kako tumačiš to što, evo, prošao je dan zaljubljenih, a jedino tebi i Viktoriji niko nije poslao poklon? Šta misliš zašto? Zbog čega je to tako? Pa evo, ja smatram iz jako prostog razloga zašto smatram da mi nismo u to zadnje vrijeme, taman pred dan zaljubljenih, nismo pokazali možda slogu, poštovanje, bili smo jako zločesti prema nekim drugim ljudima, ispali smo buntovnici jedno prema drugom, ispali smo katastrofa. Ja sam toga svjestan. Ali sam ipak možda smatrao, koliko god ja sam toga bio svjestan, ipak sam smatrao, malo sam navlačio na svoju stranu, govorio sam, nekako sam sebi rekao, ali kako god, pa bilo je možda i drugih parova gdje je isto, možda je bilo i grebanja i svega i ludih ponašanja i optužbi koje kakvih i ne znam nija šta. Svi su na neki način dobili, a baš mi nismo. A prošli smo isto, smatram, sve i svašta. Prošli smo i ludilo, i strast, i ponižavanja, i poštivanja do maksimuma, pa onda opet povrijeđivanja. Nekako smo sve prošli i opet smatram da na kraju krajeva, pa možda je barem i to na neki način nešto malo zaslužilo. Ali eto, imaju ljudi pravo, ja sam opet koliko toliko možda i objektivan, imaju ljudi pravo da to tako osuđuju, a imam ja pravo da se na to uvrijedim i da smatram da smo možda bar jedan mafin zaslužili. Eto, tako je to. Viki, šta ti misliš? Nisam mislila ni tad ispod trema ništa, tako da ne mislim ni sad ništa. Znači ti se nisi ničemu ni nadala? Pa iskreno, ja sam tog dana prespavala, tako da nešto nisam ni bila u toj euforiji, dan zaljubljenosti i tako dalje. Nemam pojma iskreno, Milana. Nisi zaljubljena, pa zbog toga nisi u euforiji? Ne, suprotno je, ali eto, nisam, kažem ti, ja sam prespavala taj dan, posle smo mi tu ispod trema pričali, slažem se sa Markom što se toga tiče. Ali eto, nije sad to mene nešto toliko pogodilo, jer ja da sam slušala mišljenje drugih ljudi, ukućana, gledalca i tako dalje, verovatno sad ne bismo bili ni ja ni on u ovoj situaciji, tako da ni to, mislim, taj znak podrške i tako dalje, nije mi u suštini kraj. Malo priča, po meni nerealno, sad priča zato što smo ona i ja sad momentalno u takvom odnosu, sad ona priča, sad ona malo to tako priča, ja ću reći iskreno i za njenu stranu, i te kako to povrijedi, kako god. Ja nisam razmišljala, ne mogu da kažem da jesam. Smatram da se ne radi o mafinu kao mafinu da ga mi pojedemo, uopće se ne radi o tome. Imamo mi dovoljno i hrane ovdje u kući i preživjet ću i bez tog mafina ili bez te torte, ne radi se o tome. Smatram da kako god da je bilo, ipak tako ja gledam na to, možda i ja griješim, ali nek bude kako jest, ja smatram da smo koliko toliko neku malu podršku zaslužili. Ako ništa, barem zbog možda pretjerane strasti. Evo, barem to. Ima ovdje ljudi što nemaju ni strasti, što nemaju, svakako nemaju ljubavi. Ja tako mislim. Možda ja krivo mislim, ali mislim da sam toliko ispravio. Mi sad pričamo ovdje o nama, ne o drugim ljudima. Ne, ja pričam u odnosu s nama. Zašto ja to uspoređujem? Zato ja uspoređujem. I te kako tebe boli možda kao člana, vidiš da se drugima to sve nekako daje, poklanja i ta pažnja i sve. Ti otprilike objektivno kažeš, okej, možda mi nismo isto bili bajni, ali daj malo objektivno da uzem u obzir kakvi su drugi bili.
A jebe mu Miša, pa nisu ni ovi ostali možda bili uvijek u toliko ljubavi, u toliko strasti, u toliko iskrenosti, u tolikom, ne znam ti nija, plamenu, da kažemo sve to toliko zaslužuje, a nas dvoje baš ništa, baš vala ništa. E tu onda normalno da meni proradi na neki način i nepravda ili to malo razočarenje. Ja mislim da je to normalno, eto. Dobro, ajde kad si u tom tempu, pa mi onda reci, zbog čega si ti ubeđen i tvrdiš to, da će Viktorija posle realitija i kad sve prođe opet da se bavi prostitucijom, kako si sam rekao. Da. I da će joj samo, ako se ne varam, rekao si, cena će joj varirati sad posle svega. Da. Čemu takve tvrdnje, evo, posle sad ove... Da, pa eto, ja imam i pravo, možda je to malo eto, grubo, bezobrazno zvučalo, ali nekako ja isto volim kad meni neko nešto iskreno ono što misli i to kaže direktno u lice, pa makar bio malo bezobrazni, pa makar meni to malo ovdje zasvrbilo uho, ja to više volim i to smatram. Smatram da ona i tekako, kad bi izašla, pa makar mi ostali u odnosu, da bi se ona i bavila tim, pored mene. Znate kako, to je ozbiljna navika, ozbiljna ovisnost čime se ona bavila i tim poslom i ne znam. Na kraju kraja, ona i da je punom silom htjela izaći, iz toga jako teško izaći. To ona meni između ostalog sama pričala, ispod jorgana, da to sve nije lako. Naravno da je teško izađeš iz toga, to je činjenica. Tako je. Znači, a ja smatram da ona kako ima tih momenata gdje je malo i neozbiljna, i malo šašava, i malo uzme sve onako jednostavno pod ruku i ne shvaća ozbiljno, moje mišljenje da bi se ona time bavila. Da ona mene na neku ruku voljela ili voli ili kako god. I to smatram, ali kako se ona ovdje u situacijama u kući ophodi, sve se bojim da ne bi se možda i vani tako ophodila gdje nije sve pod kamerama, gdje nije ne znam ti nija što, gdje u njoj možda kaže hoću sad možda da zaradim novac svoj ovako ili onako. Ja to smatram. Ja nisam tvrdio da je to 1000000% tako. Ja sam samo rekao, to je moje mišljenje. I ja sam joj to rekao i u faci. Nisam ja to nekome pričao iza leđa, nego sam joj prvo i rekao, vidi Viktorija, kako god. Zašto ja smatram da nemam mi perspektivu zbog toga, toga i toga? E sad će mi se reći, ali Marko, što to nisi na početku pričao? E pa ljudi moji, ja bio naivan i mislio sam da ne mora uvijek vuk, ako mijenja dlaku, da ne mijenja čud. Ja sam mislio da je to možda eventualno vuk koji će bacit krzno i reći, ja sam sada jagnje. Ja sam to možda mislio. Međutim, ispostavio se meni kroz ova 3-4 mjeseca da to nije tako, da ona ipak potvrdila da je možda čak i možda i gora nego što sam ja možda mislio ili mislio da eventualno nije, jel? I onda je došlo do toga. Ja imam tu tvrdnju i za toga stojim i dan danas. Mene to boli što je to moram reći, ali ja to mislim. Eto, to je tako. Ajde sad ovako, da sad podvučemo, evo, sam si spomenuo te mjesece koji su iza vas. Da li te nakon svega blam, u najmanju ruku rečeno, svega što si sa njom prošao, s obzirom da je ona i sama javno nekoliko puta otvoreno govorila o svojim seksualnim odnosima, o tome kako nije bila samo sa onim ko nije stigao na voz, ako se ne varam, ili tako nešto slično. Da. Znači, kako sad ti to komentarišeš, znači, nakon što si bio sa takvom osobom? Evo, ovako ću reći. Da me je blam jest. Malo jest. I nikada nisam osuđivao što ona to sve radila. Što je možda ona stvarno spavala. Čekaj, blam jeste malo. Ili je blam, ili nije blam. Ne postoji blam, crta i gram, pola. Evo, konkretno ću se, jako ću se konkretno izraziti. Blame je, jest ne blam. Da se kajem što sam sve to uradio? Ne. Tako se izdešavalo. Ja sam na početku imao iskrene namjere. I rekli smo, bit će kombinacija. Na kraju se to pretvorilo neku strast, ljubav, emociju, kako god. E sad ovako, o čemu se radi? Ja nju nikada nisam optužio za te stvari s čime se ona bavila. Jes da mi malo onako zagolica me tu kad čujem da je baš i sa ovim kontam si... Uf, nije mi baš toliko svejedno, ali ne osuđujem zbog toga. Nije me zbog toga blam. Mene je bilo blam u ovoj kući zbog svega što sam u ovoj kući prošao zbog nje. A to nije morala da radi. Nije to morala da radi zato što je nekada to radila. Možda je meni mogla da pokaže da ne moram da dobacujem na samom početku veze koje kakvim momcima, da uvijek najavljujem kako ću ja spavat s ovim, kako ću ja lupati na kapiju, kako ću ja biti ostavljen, pa onda i prva prevara s njene strane i tako dalje i tako dalje. Ja mislim da to svega nije trebalo da polivanje stvari, grebanja, tuče, ponižavanje na koji god način. E to sve, ja mislim da nije trebalo da bude. Nema veze s čim se bavila. Ja kažem, nikada nisam optuživo, to si radila, e toga me blam. Mene je blam svega toga što sam prošao s tobom ovdje, toga me blam. Ali da se kajem, ne kajem se. Tako je bilo, kako je bilo.
da mogu vratiti vrijeme nazad, da sam možda mogao promijeniti, mogao sam neke stvari promijeniti, drugačije bi uradio, a da se kajem, ne kajem. Tako je bilo, to mi je bio instinkt, to sam uradio i to je to. Eto. Kažeš da te je blam, ali opet s druge strane se ne kaješ. Ja opet negde smatram i nada sve imam pravo i to da i kažem. Svaka. Da ti je jako je ružno zapravo takva postavka stvari sa tvoje perspektive. Dakle, reći da te je blam zato što si spavao sa njom pred čitavom nacijom. Nešto, izvini, moram da tebi ispravim. Nešto sam spavao moment, s njom, ja kad što mi pričam, se pustiš sve. Mene da ja završim kao što ja tebe pustim. Hoću. Pa onda malo tolerancije. Znači, ako te je blam, onda te je blam, onda kažeš blame je, jeste, ali s druge strane kažeš ali ja se ne kajem, znači to bi opet uradio. Dakle, to je jako ružno. Niko sad tu da kažemo nemamo mi neke konkretne dokaze da je ona spavala sa njih toliko, ovoliko. To je krajnje nebitno. Pričamo o tebi sad kao muškarcu koji je bio sa njom tu. Da. Znači, jel smatraš da je muški nakon svega stati pred kamere i to reći tako na taj način? Ja smatram da ne da je to muški, nego je to najiskrenije što možeš da kažeš bez nekog foliranja ili to... Da te je blam, ali da se ne kaješ. Tako je. Ja ne znam kako mogu da to drugačije objasnim. Kako mi neće biti blam kad se mi tu bacamo jajima, ganjamo džogerima, grebemo kako stignemo, varamo jednom drugome, prijetimo, psujemo najstrašnije stvari. Kako mi neće biti blam? Ali da se kajem, da kažem, joj Bože, što sam to uradio, što sam ušao u vezu? Ne, ne mogu da se kajem. Ja sam to u tom datom trenutku htio. Ja sam to u tom datom trenutku priželjkivo. Ne, izvini, jel blam što sam, postavljeno pitanje da li mene blam što sam ja bio s djevojkom što se bavila prostitucijom ili što sam ovo sve prošao u kući? Ne, pitanje je bilo, lepo te je pitala novinarka. Da li ja mislim da nije, nek mi novinarka kaže još jednom. Jel blam što si bio s djevojkom koja se bavila prostitucijom, radila to i to, spavala s tim i tim, što je iznala sve o sebi. Jel tako pitanje glasi da o ovim postupcima u kući, a onda nisam dobro čuo pitanje. Jel vi mene pitate zbog ovih postupaka u kući ili zbog toga iz prošlosti? Ja sam ti postavila pitanje kako sam ti postavila. Ti si meni dao delimično odgovor iz tvoje perspektive i to i to. Evo ja sam odgovorio, mene nikad nije blam zbog žene, mene nikad nije, evo ja ću tebi tara odgovor. Mene nikad nije bilo blam da sam bio s djevojkom koja se bavila tim. Ja sam to bio i u prethodnom životu isto u par navrata. Nikada ja nemam blam s tim, da kažem moja cura se bavila tim, bavi se, dobro, nemam problem s tim. Pitanje, ja samo, čega mene blam? Mene je blam onoga, mene je blama onoga šta ja proživljavam s njom. E toga je mene blam. A mene nije blam što ona bila to i to. Je za me malo onako, vjerujte mi, nije mi baš... nije mi prijatno čuti kad baš čujem bila sam i s ovim, da čisto znaš sa tvojim bivšom, nije mi baš prijatno. Ja nikad nisam rekla s kim sam vam, bila. Ti si to vas zagovorila. Znači, nisam to mi baš nije prijatno čut, toga me nije blam čime se bavila. Mene izuzetno samo blam šta sam ovdje prošao. Eto, toliko od mene, stvarno. Čak se ovdje ljutio što mu za neke stvari nisam rekla. Ja se ne sjećam da sam rekla s kim sam bila. Znamo mi sve šta si ti nabrajala. U stvari, Milena, ja uopšte, ja sam sve to izrekla. Čini mi se u prvom mesecu još je Zverka bio tu, ali ja nisam nekako sve to konkretno rekla kako je to funkcionalno. Nisi rekao u jednom danu, ali ja sad znam, tu je bilo ovo. Nemoj da me ispravljaš, stani da ti kažem. Mene boli to što ja neke stvari, vidi blama, pazi blama. Samo mogu da završim. Ne možeš da završiš. Milena, ja se odjavljujem. Šta je mene blam? Mene blam, znaš koliko se ja crvenim? Kad stanim za stolom i saznam zadnji, među zadnjim, što on imala sa Filipom? Što ti to drug nije rekao? Nema veze, on je htio da kvari vezu, ja njega razumijem. E, ja nisam htjela da kvarim isto vezu. Da ja isto zadnji dođem za stol, znači to nije morala da prešuti. To je mogla vidi da sam iskren, vidi da sam veoma liberalan, da sam opušten oko svih tih stvari, da praštam i šta treba i šta ne treba. Dođeš i kažeš, i Marko, znam da ti nije možda to prijatno čut, ali čisto da znaš i od mene, desilo se to i to, da ne bude bilo da se ja znaš zadnji, preko Đedovića ili ne znam ti nija preko koga. Da li za Anđela, da li za Cara, da li za bivšeg od XY koji se ovdje ponekad pomene, ja opet saznam sa zadnjim. E to su blamovi, to
su jako veliki blamovi. A nisu ako blamovi ništa, to... barem je saznao. Zamisli da se potegne priča i ja ustavno kažem ne, nije tako. Ja kažem, Viktorija, da, dobro, jeste, ja te, Viktorija, ja ću te zamoliti da se vratiš ispred kod Marka. Evo, Ivan, ja nisam te pustila da odeš. Ne mogu da ga slušam. Ne moraš baš tik uz njega, ali ne možeš ni da odeš, nije u redu, jer ja sam te podigla da postavljaš. Znam da nije u redu, nego u tom trenutku ne mogu da dobijem, ne mogu da iskomentarišem ono što si ga pitala. Ja jesam rekla na početku sve to. Ali ja nisam nikad konkretno govorila, ok, naravno, kad se to provuče nije bitno, ali ja ne znam šta je za ljude generalno vid svega toga i kako to može da se... kako to može da se definiše. Šta bi to značilo? Ja nikad nisam otvoreno, konkretno, baš otvoreno pričala o tim stvarima. A i sama znam, i to su svi zaključili, da sam ali ja u početku... Ali može da bude konkretna kod Đedovića. Da sam ja u početku... Ali može da bude konkretna kod Đedovića. Samo da se obreši, gadi ću te šaljom! Veoma interesantno. Veoma interesantno. Ja nikad nisam Đedovića, rekao konkretno neki ljudi si jebi ga. Šta je, kako je, šta je za ljude vid svega toga. Ja sam u početku dosta stvari htjela da se ogradim i mnogo i loše to. I koliko je to loše, to što sam rekla. Toliko sam ja preko toga stavljala i fila i fila i fila i šlaga i jagodic i svega toga. Ja nikad nisam pričala na tu temu konkretno šta je to bilo. Šta može da bude vid svega toga? Razumeš? Može da bude i da sam imala 4 partnera mesečno koji su bili, mnogo su para imali, pa sam nesumično bila sa njima zbog novca. Može da bude kako god. Nikad nisam pričala o tim stvarima. Da, rekla sam, natovarila sam, možda i dosta toga što nije bilo tako. Ali mene to ne zanima. Marko? Svi smo mi to gledali i slušali. Ti si u nekoliko navrata govorio da si se zaljubio u Viktoriju, da ti je stalo do nje, da si je čak i zavoleo. S druge strane, uradio si to sa Marijanom kako si uradio, na način na koji si uradio. Zbog čega si onda se odlučio na taj korak? Mislim, pošto je to onako bilo vrlo, ajde da kažem, neočekivano. Da, evo ovako prvo. Prvo ću malo krenut ranije od cijele te priče. Znači, da se mi razumijem, ja sam, ali to se možda i ispratilo koliko jes, koliko nije. Ja sam bio sa Marijanom u toj kraćoj vezi prije Viktorije. Znači, zna se da meni i tekako Marijana generalno se sviđa, generalno. Da mi je dobra, da mi je vrckava, da mi je draga, da mi je interesantna. Da, ali nisi ostao sa Marijanom u vezi, nego si se upustio u vezi sa Viktorijom. Dakle, tu se desio neki klik. Tako je. I taj klik isto je bio veoma jasan. I to mogu u jednoj rečenici dokumentirati. A šta znači jasan? Prema kojoj? Evo, sad ću i ovaj klik, i taj klik, i taj prebačaj jako jednostavno u jednoj rečenici mogu da objasnim. I taj prebačaj od Marijane na Viktoriju, isti dan kad sam raskinuo sa Marijanom, ulazeći momentalno odmah sa Viktorom odnos, je bio mali inat prema Marijani. Jer ja sam tu smatram da me malo izigrao sa Janjušem, nije ni važno. Ja sam iz inata ušao u kombinaciju sa Viktorijom. Ne zato što sam toliko u tom datom momentu htio. Ušao sam u odnos sa Viktorijom. Ja sam Viktoriju i tekako kroz 4 mjeseca i na neki način zavolio, i na neki način se vezo, i na neki način se razočarao, i sve to skupa. Ali ja na neki način nikada nisam toliko prestao da simpatizira Marijanu. Totalno, nikada. Bude ponekad me iznervira i Marijana zna i sama da ima malo pogan jezik i da je malo oštrija i da je ovako i da je onako i malo bezobraznija. Da li je Marijana, izvini, da li je Marijana znala od starta da ti to radiš njoj iz inata? Evo, baš smo danas, ja mislim, pričali o tome. Ona je i tekako znala taj prvi dan čim sam ušao u kombinaciju sa Viktorijom da je to s moje strane inat. Daleko od toga da Viktorija meni nikada nije bilo ono vrckava i zgodno. Ne znam, ja sam čak i Stani govorio, ova svastika nije loša. Tada je bila svastika, pa je sad postala Viki. Hoću da kažem, znači ona je meni uvijek bila okej, ali nikada toliko, ne znam, nija sada da prenaglašeno moram ići u taj odnos. Znači, Marijana je taj dan znala i tekako da je to moj inat. I to sam i danas isto svima popričao, to je jasno ko dan. To čak i Vikim, vjerojatno, zada sam taj dan baš odišao. Ja sam, ja ovo sad prvi put čujem, iskreno. Pa nije, ali ako ja isti taj dan prekinem sa Marijanom, je li meni pun vrag svega? Znači, onda si ti tog dana kad si prekinuo i sad ušao s Marijanom, onda je to inat meni. A zbog čega? Ne, to nije inat, jer sam ja od uvijek na neki način bio sa Marijanom. Ovo je inat, ja mislim zbog Anđela, ali dobro. Evo, ja sam se izjasnio, mislim da je jasno. Viki, jel ti sad shvataš da je, evo, i on je sam rekao ovo, dakle, Marijana je znala od starta,
da je ovo sve iz inata njoj, a tebe su... A se pretvorilo u ljubav. Pretvorilo se na neki način u neku ljubav. Ali, Viki, jel sad shvataš zašto su gledaoci pitanjima i na druge načine konstantno tebe upozoravali na neki način na Marka i Marijanu? Ili na Marijanu i Marka, kako god. Pa evo sad shvatam, isto tako shvatam četvrtak, ja sam iskomentarisala klipove. Moj Dino poljubac u kazinu se nije prikazivo njemu. Do sad nije. A njegov poljubac od utorka do četvrtka se meni prikazao. Možda se nije htjela tada dati na važnosti, ne znam. Tako da je to bilo upozorenje. Upozorenje pitanja gledalaca, upozorenje novinara, upozorenje klipovi sad kad su bili u četvrtak, upozorenje dan zaljubljenosti, upozorenje čak i kod drveta isto tako. Ja sam otišla posle toga jednom dok je još to sve bilo sveže i na neki način mi je rečeno dokle god ja mislim da mi je lepo i da sam srećena da budem tu, kad osetim da je drugačije da se sklonim. Ja sam uvek dobijala i naravno za drugaru, ovde 40 ljudi je iskomentarisalo, ja sam uvek nekako više je htela da verujem zbog emocije koju sam stvorila u ono što je on pričao o meni i ono što je on ovde pričao, a u stvari nije tako mislio, nisam verovala ni Sandri, ni ovo. Mislim, ja sam verovala, ali sam uvek u glavi to govorila, ma nije, ma ko znaš zbog čega je to tako i uvek se uvek išla ka njemu. Tako da, smatram... Ma ne smatram ništa. Reci mi ovako, kako ti sad komentarišeš ovo što je Marko obećao Marijani da će u vezi, u odnosu s njom, istrpeti bez seksa nekako, a u tvom slučaju je to na tome, da kažem, insistirao, inicirao konstantno i maltene imao ga je od prvog momenta kad je ušao s tobom u vezu. Mala digresija, ja moram da kažem, nije sam samo ja inicirao na tom. Ona je čak prva izgovorila dok sam se ja svađao sa Marijanom tada da kaže, ništa ljudi, Marijana, ako tebi ne paše, ja ću da ga opalim. Znači, mi smo ušli veoma jasno u tu kombinaciju. Šta želim reći? Mi smo ušli u kombinaciju, ja malo i Winat, malo Marijani, meni bilo dobro, tamo mi tako odgovaralo. Želim samo da kažem, da mi kroz tu kombinaciju, vi nju pitate sada, je li tebi sad, Viktorija, jasno, je li tebi jasno? Sad nije jasno. Ne, meni u nekim dato trenutcima ništa nije bilo jasno. Ja sam nju i tekako kroz vrijeme na neki način zavolio. I tekako se vezo. Ja ne bi prešao preko nekih vječih svojih najmilijih. A da ona dobije moj klip sa Dinom. Meni je sve bilo jasno. Ne, ja, ne, ti znaš isto sama kako je, ne bi ti danas pustila suzu da tebi nešto nije bilo jasno. A što ti pustio suzu? Jer mi je bilo svega žao. I tebe i svega. Jer mi je žao. Meni je bilo tebe žao. Okej, ne znam, Milena, šta da kažem, a mozak mi je kaša pustio. Znači, koliko god je to bila kombinacija i na početku i nad malo Marijani, ja sam ipak ovu ženu na neki način zavolio i vezao se. To mi ne može niko osporiti. Niko. Ne bi radio sve neke stvari, ne bi prešao preko riječi svojih najbližih, ne bi prešao preko mnogo toga, da tu nije bilo par, evo, ovoliko malo ljubavi. A šta će Marijana da ti kaže na to? Marijana, tebe zovu. Marko! Onog dana kad je plakao. Marko! Meni ovde napominjao neke stvari, nemam pojma da zbog što je raskinuo. Ja sam čuo da ti pričaš da ste vi raskinuli zato što niste stigli ban finiš. Ne, bre, nisam to rekao. I da vam kao shvatio da vi nemate podršku i zato sam zvojio tebe. Ne. Ovo je vratno za pitanja. Ne, ne, to je bilo prije, ne. Marko, kažeš da ti ne može niko osporiti to što si...